I zdravo svima, dobrodošli na naš novi video. Danas opet snimamo sa Milicom i danas radimo Touch My Face Challenge. Verovatno i to svi znate kako se radi, tako da ćemo odmah da krenemo. Ti ćeš prvo. Svaka je pripremila po 5 ovih predmeta. O dobro? Koliko prsta? Ne znam. Ajde. Aaaa! Kao dobro snimim. Vidiš? Ne. Da se smiješ ovdje. Zato što ne vidim. Da li si spremna? Hoćeš prvo najlakši ili? Da. Prvo najlakši. Ali jedno sad sam sad, prvo tamo što ne sađem ništa na obrazim jer mi je... Vidiš da sađeš, znači najlakše. Aha. Nemam pojma, ali znate šta je ovo. Ja ne znam. Baciš bre, daj mi lepo, ajde. Nemam pojma, šta je to? Daj ovdje. Nemam pojma. Turpije, bravo. E sad idemo teško. Odmah? Ali ja sam mislila jedan po jedan. Ajde. Jao! Ajde. Nemam pojma. Ajde. Ne, olovka. Ne znam šta je. To sam udaraš, znači će ne pogodim, znači ajde nešto ovdje. Pa brate, pogađa se odmah. Pa tuješ? Možda bi sad čujem kad ja dam žet. Ali ovo hladno? Ne. A ovo? Gdje? Pomiriši. Ne vidiš. Ne znam šta je sad. Brate. Nemam presim šta. A sam... GB. Paš. Jasno. Pa nije po... O, znači ti ćeš meni poslije da pomažeš sve. Evo misli sve. Ne, ne znam da li sam uzeti. Nisam. Može? Dođem, pa! O, šta je to? Brate, hladno je. Ovaj vlak. Ne. Tako nešto, neka šminka. Neka kruga šminka. Ne. Četvrtasta. Da još. Parfem. Da. Idemo dalje. To je sad lak. Da, pa još. Ali sve je isto sad sačeno, ne sećam razliku uopšte. Šta je sad tu? Au! Šta je to? Ne znam šta. Ajde, pogledaj. Neka štapić, neko drugo. Pa šta piće? Olovka. Ne. Cep. Da. Ja pa pogodila si sve. Zato što sam ti pomogla. Jedno si mi pomogla izvini? Sve sam ti pomogla. Kako si mi Sve. Pa ti misliš da bi pogodila flašku da ti nisam rekla ovo sam nego. Ne bi rekla I ne bi pogodila parfem da ti nisam otvarila da pomirišeš. Ali rekla sam da odustajem. To je lakše, nećeš pogledati. Dobro. Ljudi, ja ne vidim.
Čekaj, kaj što? Ne. Ima mi samo. Ajde. Nije lovi. Kako se čita EAU? O. Od... Pa toilet. Kako to je? Pa to pumbre. Ne vidiš koliko prsta. Ćeš najlakše isto. A sve vidim neke tačkice. Vidiš šta Neke kružiće. Da, jeste. Slažem se. Može. Ali znaš. Ja! Kako grozno. Ali čekaj, nemaš ništa živo. Živo je sve. Bless you. Ajde. Aj čalo malo. Koje čalo si nakrila? Abre! Isto bi vidio jedan. Kad si drmuš. Neka iglica, čačkalica. Ne. Ovako tako. Ali vode. Vode? Svaki dan. Gumica. Mrnju. Aj drugo, ali ima dve strane. Šnalice. Ja. Čula sam. Pa znam. Ovo će vam pogledaš. Cepaj. Živo. Ne, nije živo. Neka šminka, ali da? Ne. Ne. Daj mi ovako da ga... Pa ne može. Daj mi vod. A mora malo da... Ne, ja to nisam radila, ajde. Flaška. Neka šminka. Pa dva lakše nije to. Mogu mi rišu. Ništa. Dobro, malo izbrtim. Nema toga, bre. Sapun. Pa ne vidiš. A to je samo jedna strana, aj drugu. Ajde, a taj... Pasta za zube. Nije fair. Ajde ovo sad. Aj pogledaj sve sad. Šta je bilo? Nešto ovako. Olovka neka. Hemijska. A ta, znači, crtaš ne. A crtam se. Aj dopit. Četkica. Aj čelo malo to. Nemam pojma. Mama. Nema. Juh. Pa nema da vataš, ej! Plavo je. Čekaj da vidim. Tamo, baš tamo. Ja bih mislila čekaj. Da, malo je crno. A miriše? Ne, mislim ne smrdi. Kad se otvori, pa ne može ni otvori. Kad se otvori smrdi. Ja. Lak za nokte. Ne. Da, može bude ulički lak za nokte, pogledaj. A to je cijelo? Da. Ajde sa svih strana. Patrona. Ovo najlakše za kaj. Koji sam ja? A možda kažeš, šta se druži? Šta to šuška? Da. Bombona. Koje?
Neko voćno. Nije. Karamela. Jeste, već sigurno. O, brate, koliko znam. Ona je vežbala, ovo ja nisam. Da, naravno. Ja sam učila do para vežbala. Šta? Da će se sviđa moj ide. Zašto mi sviđa? Hvala. E pa, to bi bilo to u ovom videu, nadam se da vam se svidjelo, ako jeste, lajkujte, komentarišite, bacite subscribe za još novih videa, mrdite se i to je to, vidimo se, ćao!